Ja bacam kreča, nasipam ga, ali mislim da se on sve više širi, da je širi od samog dola. Mislim da ide za tobom, Mile. Kuda god ti kreneš, on ide za tobom, čak i u Beograd. Ja održavam kalkanski krug koliko mogu, ali mislim da više ne može da zadrži zabran. Čuvaj se, sine moj, ubite tata.